Prvo, dolaziš iz Leskovca. Šta je karakteristično za južnjački rap? Šta je karakteristično? Sve. Sve je karakteristično zato što smo najbolji, zato što nas boli patka da li će nam neko nešto kaže što si repujemo na leskovački i da ne dužim više. Zebavam se, ne. Ne znam koja ti kažem više zato što smo mi brati. A koliko se rap sluša na jugu? Pa, jebem li ga. Slabo. Slabo zato što su, treperi su preuzeli. Sad i onda se sluša, aj neću ga imenujem, ali ono, slušaju se gluposti. Imaš dva albuma iza sebe, ali se čini da si pažnju privukao albumom Majmuni sanje. Da, da. I spotovima za životinski rap i klanja, dakle ideja za ovakve naslove? Ej, jebem li ga, jer ja sam razmišljao jedno, koji dva meseca ima sigurno, ajde za klanje ne, ali za životinjski rap nisam imao pojma kako da nazovem pesmu. I onda mi je to pa, tako da treba album da se zove, životinjski rap, i onda se kao ono, promeni ga u Majmuni sanje. A zašto Majmuni sanje? Pa zato što je klasično Majmuni sanje. Koliko su spotovi za pesme doprineli njihovoj popularnosti? Pa više nego bilo šta drugo. Spotovi su ključna stvar ako hoće da te čuje neko danas. To što publika ne sluša danas, nego gledaju. Svi hoće da vide nešto. Ono, još siske koji ima lili, vrate, daj jedne siske. Da. A zbog čega si ostao veran old school rap? Pa zato što ne razmišljam ja o tome toliko. Zato što, vjerojatno, volim si jebem li ga. Ja pravim sam sebi bitovi najviše i onda, ono, nuvem da pravim drugi bitovi. Old school bitovi pravim. A da li bi snimio neku trap pesmu? Da li bi snimio? Pa, vjerojatno bi snimio koji mi da neke pare da mogu da, ono. Ali ako mi unapredaju pare, ne, oko, a inače, oko, kad bi... Ma nema šanse, be, ne bi snimio, be. A kako je tvoje mišljenje o trepu? Pa jebem li ga. Ima dobro, verovatno, nešto. 100% ima, ali nisam čuo još. Sranji živo. Najgluplja stvar. Ozbiljno, najgluplja stvar ikada. Okej je sve, ali ne činele milion. Koji će ti kurac ono oko činele, be, brate? Preterali su ga malo. Pa ozbiljno. Nastupio si sa Marcellom u hangaru. Kako si se osjećao? Lili, pa ne mogu ti kako da ti opišem to sad, izvadim odavde i onako da ga priložim za ovo najbolesniji osjećaj ikad. Koliko ti znači njegova podrška? Pa mnogo, najviše verovatno, zato što on je jedini čovek koji je daš, ono, rekao je ti si, ono, sad ću da ja tebe uznem pod moje i to je to, kraj, nije ništa, ni izeo govna nijednom, nije ništa, ono, i uvek je straight to the point. Da li misliš da su tvoji lucidni tekstovi puni humora i dosetljivosti zapravo razlog zašto je Marcello dao podršku tebi? Pa moguće, jebem li ga. Jebem li ga, nisam siguran. Nisam pričao ja s njim o tome. Ma može i jesam. Ali ne mogu se setim. Moguće, ali jebem li ga. Jebem li ga će ga pitamo, pa će, pa će vidjeti. Reci nam nešto više o novom albumu koji spremaš i kada možemo da ga očekujemo. Ne znam kad može se očekuje taj album. Da znam, rekao bi istog momenta, ali su mi dvojica zapretili ispred da ne smem da pričam ništa. Evo ga jedan iza tebe, pazi. Zabavam se. Ali mogu da kažem da će to bude najbolji, moj najbolji album do sad. Će bude tematski album ceo. Znači, možda jedna reperska traka samo. Čisto ono, kao aj, za reperi. Ali sve ostalo će tematski da bude. Prebuvanje. Dobro, nema veze. Sve ostalo će tematski bude i sve ostalo će najbolje bude. Znači, ne želiš da menjaš naglasak i čak insistiraš da leskovački način govora ostane u originalu i kada daješ intervju u pisanoj formi. Da li je to ono što te čini specifičnim i što te izdvaja od drugih? Da, ali ne želim da me po tome znaju ljudi. Znači, hoću da čuju koliko rimujem, da čuju šta pričam i ono, da se zainteresuju za muziku malo, a ne za to što ja pričam leskovački, kao ono, pričali su i Defense pred 20 godine. Ne, to je ono zdravo, se teramo, da, to je to, to je teranje. Zdravo, teranje. Kako odlučujete šta ćete zadržati za svoje albume, a šta će ući u zajednički? Naprimer, evo sad je skoro bila situacija, njih dvojica su radili neku pesmu za
neki EP, njihov, to je njihov EP, i ta pesma je užasno dobra.